Dobar dan i dobrodošli u Špartanje. Šta nam je mladi teniser Filip Krinović rekao o svojoj karijeri? Koje stvarno dobro mesto smo pronašli u našoj prestonici i po čemu je ono specifično, a šta nam je poslužilo kao nadahnuće nedelje? Saznajte brojne zanimljivosti u narednih pola sata i ne propustite naše fenomene. Agassi iz Sombora. Tako ga brojni domaći mediji nazivaju. Trenutno je 57. mesto na ATP listi. Teniser Filip Krajinović protekle nedelje posvetio se i našoj ekipi i progovorio o svom stavu o sportu u kom se bavi i prisetio se svojih početaka. Pa iskren da budem, nisam razmišljao tako daleko. Ja sam zavoleo taj sport kao mladi Somborac i išao sam stalno sa roditeljima, sa bratom i to je bila neka moja prva ljubav i tako da iz ljubavi sam to sve krenuo, niko me nije terao i stvarno sam ponosan i srećan sve ovo što sam napravio i verujem da ovo nije kraj. Ovo je, mislim, još jedan početak moj i iskreno se nadam i verujem da mogu mnogo više. Koliko odricanja zapravo zahteva bavljenje tenisom i kako prihvata poraze sada u odnosu na ranije? Koliko je psihički sazrao tokom godina i radio na sebi, otkrio odmah na početku razgovora. Pa sigurno da nije bilo lako. Mislim da u svakom poslu moraš imati neku žrtvu i dati sve od sebe. Tako i u tenisu. Ja sa 14 godina sam morao da odem u Ameriku i to mi jako teško palo. Otišao sam sam, bez roditelja, bez ikoga i bio sam u akademiji 5 godina. Nisam znao ni engleski ni ništa. Tako da je to jedan težak period iza mene. Tako da i ostale su neke traume i neke ožiljci od svega toga, ali to je bio pravi put za mene i znao sam da tako mora. Što se tiče poraza i pobjeda, naravno da je teško kad izgubiš, ali moraš da naučiš nešto iz toga i da se pokreneš i da ideš dalje. To je jednostavno deo našeg posla i deo naše profesije, tako da iskreno sam srećan što sam u ovome jer od toga živim i mislim da je ovo sve jako lepo i zdravo za život. Istakao je i da je i tekako zahvalan što može da se uspešno bavi poslom koji voli i od koga živi. Ali možda i ne bi bilo sve kao što je danas da nije bio spreman da posluša savete svojih starijih kolega. Ja imam ovde stvarno puno prijatelja, cela devojska reprezentacija je iza mene i mi se stvarno puno družimo i volimo, tako da lepo je čuti neki savjet od Novaka i od Viktora i od Janka, tako da i od Zike naravno. S druge strane, ja sam bio u Americi sam, tako da sam imao tamo neku ekipu, stariju ekipu, imao sam menadžer koji me jako lepo vodio, tako da sam stvarno imao ljude koji su me voli, koji su mi davali pametne savete i da nije bilo njih ne bi ni ja bio sad ovde. Budući da je jedan od tenisera koji je najčešće na naslovnim stranama, neosporno je da izaziva pažnju, pogotovo tinejdžera, ali i mladih nada koje svoje prve teniske korake prave na terenima na kojima smo i radili intervju. Pitali smo koliko vodi računa tokom mečeva, ali i van njih, i da li im daje dobar primer. I koliko su se zapravo buduće nade tenisa promenile. Lepo je čuti i voleo bih da se ugledaju na nas, mislim naravno i na Novaka, on je stvarno jedan primer kako se treba izgraditi i on je stvarno veliki sportista i ja ga mnogo cenim i volim. Što se tiče dece, mislim da previše provode vreme na tim društvenim mrežama i na telefonima i manje se bave sportom. Mi smo pre po ceo dan bili na teniskim terenima, igrali fudbal, igrali tenis, tako da je to bilo zdravije nego danas, tako da ih savjetujem da se puste tih telefona i društvenih mreža i nek idu u prirodu i nek šutiraju loptu i nek se bave neki sport. Nije sujeveran, pa je i progovorio i kakve su mu nade i šta priželjkuje u narodnom periodu kada je reč o njegovoj karijeri. Budući da zbog povrede u prethodnom periodu nije dao sve od sebe, saznali smo i kakav je kada je nezadovoljan i ljut.
cilj mi je da ostanem zdrav. To mi je nešto najbitnije, jer sam stvarno imao jako puno povrede, nisam mogao da ispratim sav svoj potencijal. A trenutno sam u dobroj poziciji, zdrav sam i voleo bih da se vratim u prvih 30 gde sam bio i prošle godine. Tako da, verujem da hoću, imam ljude iza sebe koji su mi mnogo bitni i koji me podržavaju u tome i to je najbitnije. A što tiče kakav sam kad sam ljut, pa ko je dobar kad je ljut? Svi imamo neke faze nervoze i besa, a sad to su vratno, to osete ljudi koji su pored mene i koji su to već i navikli na to. Ima neostvarene želje kao i svako, ali ističe da je skroman. Pa ja sam mnogo napravio u životu i ja sam srećan dečko, tako da nisam bahat i zadovoljan sam sa sobom. Naravno da imam neke želje koje nisam ostvario, to je sigurno da podignem pekar Grand Slema. To je sigurno moja najveća želja i ja daću sve od sebe da to ostvarim. Da li ću ostvariti, vidjet ćemo. A sve ostalo u životu ja se zadovoljam sitnim stvarima. Tako da sam stvarno srećan i sebi sam onako ugodio onako kako želim. Zadovoljan je podrškom koju dobija iz Srbije, ali se trudi da sačuva svoj privatni život koliko god je to moguće. Što se tiče navijača, mislim da smo tu najbolji na svetu, a ima mnogo kritičara i mnogo, kao što si ti sama rekla, kada si dobar, svi su tu, a kada malo padneš, svi te pljuju. Mislim, ja sam navikao na to, imao sam i ja te faze kad sam imao dobre rezultate i malo manje dobre, tako da, jedno, to je... Takvi smo mi, ja volim naš narod, volim Srbiju i navikao sam na to. A medijski, sigurno da svi imamo pritisak, pogotovo, ajmo reći, ja koji sam, eto, kako bih se izrazio, bio u tom nekom svetu i mnogo su me provlačili i mnogo neistine je to bilo, tako da nije lako se boriti sa tim, ali eto, trudim se da izađe najbolje od svega. Sa prvim sunčanim danima, uoči početka leta, otvorilo se i novo mesto, odnosno jedini restoran u Beogradu na vodi. Zaista zanimljiv koncept osvojio je sve i to se videlo na samom otvaranju. Pa koncept Red Queen u suštini prvo pozitivna energija. To je grupa ljudi koji su shvatili da je ovo pravo mesto za provod. Osim što i sami vidite, imate prilike da vidite koliko je ovo predivan pregled i pogled grada Beograda, urbano mesto, konačno da Beograd na vodi dobije i detalj gde možete pojesti, popiti, rafinirana vina, rafinirana pića, dobar skraćeni meni koji je danas u svetu i u trendu, znači ne preterano veliki meni, skraćeni sa gomilu kvalitetne hrane, gde možete doći pre izlaska u grad, jer mi nemamo to neko dugačko radno vreme, nismo noćni klub, nismo ni restoran koji radi dugo. Naše radno vreme, ako mogu da kažem, do 1 sat. Znači, to će biti neka zabava, gradska, urbana, puno pozitivne energije, puno muzike. Imaćemo uvek konceptualne dane, znači, kada je generalno neispunjeno ponedeljak, utorak, sreda i četvrtak, znaju da su uvek, mi ćemo uvek imati nešto da ponudimo građanima Beograda i smatramo da će Red Queen biti jedan od vodećih, iako je sada trenutno jedini restoran u Beogradu na vodi. Domaći nisu dobijali pohvale.
i to im je bio dodatni podsticaj da najave sve što nas očekuje u narednom periodu. A kao dobri ugostitelji pripremili su dosta toga zanimljivog. Iskreno, na ovakvom mestu i ovoliko uloženog truda i rada u ovom projektu, bilo bi jako loše da mi, kao lokal koji je i vodeći igrom slučaja, to situacija, da budemo neadekvatni ovom prostoru i ovom predivnom gradu, koga i volimo i zbog toga smo svi tu, jer smo uglavnom ljudi koji su bili van naše zemlje. Ugledali su se i na lokale u inostranstvu i istakli da jeste težak zadatak privući goste u gradu koji obiluje ugostiteljskim objektima poput Beograda. Pa evo, ja ću reći jednu kratku rečenicu. Jedan od naših drugara je zadužen bio za interijer i evo, pogledajte sam natpis našeg lokala, sve će vam to reći. Mi idemo ka tome da budemo brend. Za kraj imali su i pokoj savet za mlade ugostitelje ili one koji hoće da krenu njihovim putem. Pa prvo, nemojte da idete preko granice pre nego što se iskušate u svojoj zemlji. Jako je bitno da verujete onom što vam radite i u bilo kom polju, ne samo u ugostiteljstvu. Ako verujete u to što radite, bit ćete sigurno uspešni, jer Srbija daje gomilu potencijala iako to tako ne deluje. Kada smo zakoračili na Terazijski plato, odmah nam je bilo jasno da ova promocija i ovo dešavanje zapravo neće ni malo ličiti na sve na koje smo navikli. Posle Milana i Ljubljane, gradova u kojima je prošle godine započela Body Positive inicijativa, u Beogradu je održana akcija Lisca Proud to be Me. Jedinstven događaj koji je okupio učesnice iz svih krajeva Srbije. Devojke i žene različitih godina, različitog izgleda i svih veličina visokih i niskih, mršavih i punijih, Terazijskim trgom prošetale su odevene u kupaće kostime. Ideja je bila baš to što si sada rekla, da pokažemo različitosti, da pokažemo da sva tela savršeno izgledaju na svoj način i da treba imati hrabrosti i samopouzdanja da živimo sa našim telom. To je najbitnija poruka ove kampanje. Osim ostatka odeće, učesnice ove inicijative sa sebe su zbacile i sve predrasude, prihvatajući da je svaka žena lepa baš onaka kakva je, ujedno ohrabrujući sve ostale da krenu njihovim putem. Samopouzdanje kao takvo verovatno deluje sada svima. Ja verujem da smo mi danas imale hrabrost. Ono što i meni i svim devojkama koje su danas ovo uradile dolazi, to je samopouzdanje, jer ono se gradi svakog dana.
Tako da nekad nas možda to samopouzdanje zavara kod drugih ljudi, ali mi smo samo obične žene koje se suočavamo sa svakodnevnim izazovima. Da li imam celulit, da li mi se stomak povećao, kako ću ja ovo na moru. Poenta je prevazići to sve i zaista biti u redu sa sobom u svim situacijama života. Ujedinjene sa ciljem da nas podsete da svakog dana treba da budemo zadovoljni i ponosni na sebe i da telo nije jedino koje nas definiše. Ovih 15 dama izmamile su aplauze brojnih prolaznika koji su sa pažnjom ispratili i podržali akciju. Pa vi ste me uhvatili prvi sada posle, ali vidim već da su svi bili oduševljeni, da su neki bili na ivici suza, da je zaista preneta ta poruka koju smo toliko želeli da kažemo. A to je ponosna sam na sebe. Kada smo već pričali o kupaćim kostimima, red je da pričamo i o zaštiti. Budući da je sezona godišnjih odmora počela, neophodno je istaći da je koža naš najbitniji i najveći organ i da treba da koristimo adekvatnu zaštitu. Pričamo o tome koliko je zaista važno da ljudi vode računa o zaštiti svoje kože, samim tim što je to naš najveći organ, govori u prilog činjenici koliko je važno da je štitimo. Istini na volju, zadnjih par godina svest o tome kod nas raste, ali i tekako ima prostora da se unapredi taj deo. I mnogo je možda važno da stanovništvu kažemo da nije samo bitno da zaštite svoju kožu, nego da vode računa koji brend koriste. To znači da na tržištu imamo različite brendove i da tu imate manje ili više kvalitetne. Znači, reč je o brendu koji ima minimalan broj sastojaka. To je jako važno da ne opterećujemo kožu onim što je nije potrebno. Reč je o brendu koji nema parabene, nema mirise i što je još važno, nema silikon. E sad, sve je to važno iz nekih drugih razloga. Ja bih samo da skrenem pažnju da govorimo o liniji koja ima i za decu i za odrasle. Imamo od ove godine i proizvod koji je baš namenjen sportistima i modernoj ženi koja živi u urbanoj sredini. Reč je o proizvodu koji se zove B Protect i on u sebi, sem što ima sedef i što je tako divan i daje taj jedan lep sjaj kože, ima i zaštitu protiv zagađenja kojim smo nažalost izloženi. Na visokim temperaturama neophodno je i osvežiti se što češće. Hidratacija je vrlo bitna, a mnogima se u torbama tokom letnjeg perioda nađe i termalna voda. Zapravo je potpuno važno i u pravu ste da kažemo da je osnova ovog brenda Aven termalna voda. Zapravo brend Othermal Aven potiče sa juga Francuske iz jednog sela koje se zove Aven, u kome se nalazi izvorište termalne vode Aven i od koga je nastalo sve ovo oko toga. Mi danas ne pričamo samo o zaštiti od sunca, mi danas pričamo i o hidrataciji i osvežavanju kože koja je jednako važna i leti i zimi. I zato ćete svuda ovde u ovom prostoru i širom Srbije u apotekama naći Aven termalnu vodu koja je, pa mogu da kažem, apsolutni hit proizvod.
Tokom godina porasla je svest ljudi o tome koliko treba da zaštite svoju kožu. Godinama unazad taj trend je pozitivan i sve veći broj korisnika je zapravo dermokozmetike koji se štite, odnosno koji koriste dermokozmetiku u zaštiti od sunca. Ja bih rekla da je to zajednički rad dermatologa i svih dermokozmetičkih kuća i navela bih da Aven svakako prednjači u svemu tome. Mi sarađujemo i sa udruženjem Euromelanoma koje je jako važno za pacijente koji su oboleli od nekog vrste karcinoma. I to govori o ozbiljnosti jednog brenda. Zato što tih pacijenata ima dosta širom sveta, pa i kod nas, i to je jedan od najgorih oblika karcinoma. I sve ovo što radimo i sve što radi Aven brend u naučno-istraživačkim svojim centrima, radimo na tome da se uradi prevencija, jer prevencija je najvažnija od svega. Da li znate da postoji kamp za transformaciju misli? Kina tvrdi da se ne radi o zatvorima, već o školama za reedukaciju ekstremista. Veliki sistem kampova u kojima je navodno više od milion Ujgura kineske manjine islamske veroispovesti u pokrajini Xinjiang prvi put je snimila ekipa BBC-a. Oni su zahvaćeni religioznim ekstremizmom. Naša svrha je rešiti se njihovih ekstremističkih misli, navodi se. Međutim, reporteri BBC-a postavljaju što više pitanja, ali i što više dokaza i pokušavaju sami da pronađu o tome šta se u ovim kampovima zaista događa. Dok stotine hiljada muslimana nestaju u ogromnim ustanovama, Kina je počela da unutra uvodi odabrane novinare. Ovo je ono što želi da svet vidi, što nudi kao dokaz da to nisu zatvorenici, nego učenici koji se uz njihov pristanak udaljavaju od ekstremizma, kaže reporter. Reporteri su također pitali članove kampa da li su ikada bili osuđeni zbog zločina i koliko često se mole. Stanovnici kampa odgovorili su da kineski zakoni definišu škole kao javna mesta, a na javnim mestima religiozne aktivnosti nisu dozvoljene. A evo kako se misli transformišu. Dugi sati učenja kineskog jezika na pamet, učenje sve strožih kineskih restrikcija religije i zamene vere i kulturnog identiteta drugačijom odanošću. Nismo napomenuli da su učenici mahom odrasli ljudi koji moraju da nose uniforme i nakon nastave da spavaju po desetoro u sobi sa zajedničkim toaletom. Nemaju pojma koliko će meseci ili godina ostati u kampu.